Poslednje poruke pred izbornu tišinu uputili su predsednik gradskog odbora Srpske desnice i drugi na listi Srpska desnica Ninoslav Ćirić Pirot može bolje, Milan Petrović i aktivista Dalibor Obradović Pirke. I da vam poručim da zaokružite broj 8 kao jedini broj, jedinu opciju koja se bori za ovaj grad Pirot iz iskrenih namera i da prepoznate u nama ono za šta se i zalažemo kroz naš program. Mi smo, dakle, svih ovih dana unazad išli do svake kuće, do svakog građanina. U medijima možda nismo bili toliko prisutni kao ostali, međutim, na terenu smo najviše ostavili utisak i što nam je, naravno, i bio cilj da svakog građanina direktno upoznamo sa našim programom. Međutim, ne bih to rekao za ostale političke oponente koji se dovijaju na neke, da kažemo, istrošene teme. Zalaganje za neku borbu protiv izgradnje mini hidroelektrana je postala naša neka svakodnevnica i politička tema, što po nama je jedna istorija. Ljudi su se svaka im čast i svaka čast svima izborili da kroz institucije taj problem uđe u rešavanje tog problema. Ta tema što se građana tiče Pirota završena, svaka čast svima na borbi. Evo zato je sa nama i ovde danas Dalibor Obradović zvani Pirke. Ja sam Dalibor Obradović Pirke iz sela Temske. Pa ništa, ja sam gore aktivan uvek 24 sata, ono kad je bilo za odbranu reke. Čak 3 nedelje sam bio gore u Toplidol, ali ja toliko to ne ističem. Kao što ovde pojedini već počeli su da favorizuju, znači, to im je jedini koncept, znači. Ta borba je već završena u vezi reka. Znači, već je prošlo kroz institucije i to je to, znači, ne vredi više da se toliko to priča. Nadam se samo, znači, da ćemo da uspemo učiniti.